Dobar večer svima koji ste nam došli na promociju Biljanine knjige Glasovi u nama. Biljano, će se ti za početak predstaviti onima koji te ne znaju ovdje? Hvala vam puno, srce mi je puno što ste došli ovdje. Ja sam po osnovnoj struci pedagog, a psihoterapeut sam i bavila sam se pedagogijom 16 godina. Radila sam u jednoj osnovnoj školi kao stručni saradnik, a psihoterapijom se bavim 8 godina, sistemski sam porodični psihoterapeut i MDR psihoterapeut i u edukaciji sam također za šema psihoterapeuta. U prevodu, ja sam integrativni psihoterapeut, sada više ne radim u školi, radim u svojoj privatnoj praksi. Moja neka specijalnost su traume, oblast trauma. I volim da pišem. Ovo nije moja prva knjiga, ja sam 2007. objavila knjigu Marginalna stvar, ali ta knjiga je imala pre svega, da kažem, književnu vrednost, to je zbirka priča, realnih priča koje isto imaju veze sa traumom, jer sam se mnogo bavila ljudima posle rata, posle domovinskog, odnosno u Srbiji bi rekli posle građanskog rata, koji su se nekako bavili svojim opstankom. I to je bila neka tematika i bio je moj način da ja prevaziđem neke moje, da kažem, ratne traume. Tada sam i dobila nagradu biblioteke u Kikindi za najbolju zbirku priča autora mlađeg od 30 godina. I onda ja, boga mi, jednu deceniju i više nisam se bavila tako aktivno pisanjem i onda je došlo nekako nekim putem do ove knjige. Da. Da. Pa hoćeš li onda reći kako je došlo do ove knjige? Dakle, ja znam kako si, znači knjiga nije nastala samo da si odjednom odlučila pisati ovu knjigu, nego je kontinuirano nastajala. Da, ona je, ja moram da kažem da nija baš nisam normalna. Ja inače manijakalno pišem, jako puno pišem, o svemu što primećujem, ili pišem ili snimam videe, pa sad znaju me ljudi i po tome što stalno nešto objavljujem i delim. I onda u jednom momentu jedna moja dobra prijateljica, defektološkinja, Vesna Suzović, meni rekla: kad ćeš ti, Bilje, da objaviš knjigu? A ja sam prilično bila nesvesna koliko ja materijala imam. Naime, na mojoj Facebook strani, hvala Bogu što imam tu stranu, jer ja to ništa ne bi sačuvala, verovatno. Tamo sam ja svakodnevno, jel, posljednjih 8 godina, kako sam otvorila svoje savjetovalište, pisala različite stvari. U početku su to bile više neki marketinški, moram iskreno kažem, tekstovi, kako je psihoterapija super i dođite kod mene i tako dalje. Međutim, kako je vrijeme išlo dalje, ja sam prosto ulazila više u taj svet psihoterapije i prosto pisala o tome kako ja vidim ljude, koje probleme ljudi imaju, šta ja tu uviđam. I pisala sam između ostalog neke zabeleške i priče sa nekih seansi. Kada mi ona to rekla, kad ću da napišem knjigu, ja sam tako sela jedno popodne, uzela copy-paste šta sam ja to za tih 8 godina pisala i shvatila da ima materijala za 5 knjiga. Ali ono što je još najinteresantnije u svemu tome je da sam otkrila da umjesto 5-6 priča, koliko sam ja mislila da imam, prikaze seansi, ispostavilo se da imam 60. I onda sam naravno izabrala sam 55 tih seansi koje sam onda izabrala za ovu zbirku priča i odlučila negde, pošto sam ja zaljubljena u ilustraciju, svaka od ovih priča je ilustrovana, ja obožavam dečje pisce poput Roalda Dahla, jel sigurno znate, on je napisao Veštice, Matildu i slično te dečje priče, on je mnogo sarađivao sa ovim Quentinom Blakeom, ilustratorom. A ja mnogo sarađujem sa Kostom Milovanovićem, koji je sad i moj veliki saradnik i prijatelj. S njim sam izradila i ove karte za traumu i stres kao psihoterapijsko sredstvo, psihoterapijski alat, i ove karte pričajmo o ljubavi. Tako da, eto, to bi otprilike bilo to. Tako je to nastalo. Pitanje da li bi nastalo, da meni to Vesna nije pitala bar
bar 50 puta. Da, a znači to jesu priče sa psihoterapije, kratke pričice, vidjet ćete kad budete čitali, tko još nije, jako su dostupne i lagane i razumljive, znači to nije napisano neko štivo sad, nije psihoterapijsko, znanstveno, isključivo za struku, nego je to stvarno dostupno svakome, jasno, i to su, nisu to sad prikazi običnih seansi, recimo, ono, sad neke, možda malo dosadnije, neke u kojoj se ništa ne događa, nego su ovo baš seanse u kojima su nastali neki uvidi, znači to si prikazala, točno da se vidi, gdje je klijent nešto spoznao, nešto promijenio unutar sebe. Jeste. Da, pa to je ono, nije svaka seansa toliko interesantna, mada je svaka važna. Mm. Klijenti naime nekad iznova imaju potrebu da ispričaju neku priču, možda ih niko nije dovoljno čuo do tada, pa im je važno da ponavljaju. Ali ovo jesu sve seanse gdje se desio proboj, gdje se desilo nešto, gdje sam ja na kraju krajeva kao psihoterapeut bila dirnuta time šta je klijent postigao. I vrlo često su se te seanse dešavale nakon mnogo seansi. Psihoterapija nije čarobni štapić i ona zahtjeva dugačak proces i neke od seansi su upravo ovakve gdje se vi prosto budete jako obradovani, jer ja smatram da smo mi psihoterapeuti i koučevi, da smo mi na neki način dadilje promjene. Mi smo tu da pomognemo ljudima da oni, da kažem, da porode neku promjenu. Mi ne možemo to da uradimo umjesto njih, ali možemo da ih podržimo u tome. A da bi se desila promjena, prvo je potrebno da čovjek vidi sebe, prihvati sebe, zavoli sebe, pa onda da tek krene i prizna sebe i onda tek da krene u promjenu sebe, a nikako ne sveta oko sebe. Zato što to ne možemo, to je nemoguće. Tako je, i još napomena za ove kratke pričice, jel tako? Iako su to prikazi i seansi i nekakva imena i događaji, to nisu direktno priče tvojih klijenata, to je naravno to izmijenjeno. To nikako nisu, sve je izmijenjeno, to je izmijenjeno do neprepoznatljivosti, ali je suština psihoterapijskog procesa tu ostalo. Naravno sam ja tu domaštala, naravno sam ja napisala, kako sam ja rekla, još nešto pametnije, što vjerojatno nisam rekla tokom seanse, ali to je negdje moje umjetničko pravo. Možda malo humora za knjigu, ima metafore. Ima dosta humora, inače humor je mnogo važan po meni, da ga svako od nas, ako ga nema, onda barem da se okruži ljudima koji imaju humor, jer humor je jedna od žilavosti čovjeka. Humor pretvara tragediju u komediju, zato je humor toliko važan. I zato mi između ostalog volimo ljude koji umeju da naprave dobru šalu. Ja sam za to, Ana, da mi pročitamo jednu priču. U oku Narcisa se ona zove. Nas dve se nismo, mi smo se tako lepo družile, da mi nismo stigli ni da vežbamo ovo kako da čitamo, ali snaći ćemo se nekako. 53. E pa, obilježila si, dobro. Ja ću da počnem, pa vidjet ćeš. Ajde, znači ja uspijem dobro tu ulogu. Kad začutim, onda nastaviš ti. Jel važi? Dobro. U oku Narcisa. Sa klijentkinjom Minom radila sam na njenom odnosu sa majkom. Mina je majku opisivala kao izrazito dominantnu, kritikujuću, hladnu, nedostupnu. Nažalost, sa godinama je taj odnos postajao sve gori. Situacija u kojoj je tokom korone Mina bila prinuđena da živi sa majkom dodatno je pogoršala sve ono loše što se dešavalo u njihovom odnosu tokom detinjstva. Biljana, značilo bi da mi majka kaže samo žao mi je, nije mi dovoljno volim te, to mi i ne treba, znam da me voli na svoj način. Aha, znači kad bi ti rekla žao mi je, to bi vjerovatno značilo da je prepoznala tvoju patnju, sve ono što si prošla kao dete. Ništa nije odgovorila, samo je zaplakala, a onda se umirila i rekla. Da, onda bih znala da zna da nisam trula ja. Ma čekaj, otkud ti ideja da si trula? Pa mama mi je rekla da sam promašaj zbog loših ocjena. Imala sam tada 18 godina. Mm. Pamtim taj pogled, pogled pun gađenja. Rekla je, razočarala si me. Kako si mi to mogla uraditi? Stidi se.
I plakala je, iskreno je plakala, ali zbog sebe. Ha, povređeni narcis. Pa mama je opet stavila sebe u centar. Jeste, i nije se pitala da li je sredina oko mene trula. Ja sam trulila, jer nisam znala drugačije. Ne, ne. Trulila si jer si se našla u truloj sredini. Nisi mogla u njoj da se zdravo razvijaš. Ali kako bi znala drugačije kad nikoga nije bilo da te podrži? A mama ti se pojavila posle 4 godine. Teško je bilo učiti, brinuti o dedi i osjećati se tako usamljeno, rekla bih. Ne, tačnija reč je napušteno. Osjećala sam se užasno, htjela sam da nestanem. Dobro, Mina, idemo sada u tu sliku. Kad te je majka tako pogledala. Vrijeme je da dete u tebi isceli taj osjećaj. Neću valjda tamo biti sama. A ne, ne, tu sam ja. Ali mislim da je vrijeme da i velika ti uđe na scenu. Ali samo polako. I dokle ti možeš. Ja stvarno verujem u tebe. Znaš, Mina, dopada mi se što si otvorena i što umeš da kažeš ne. Umem, ali majci ne umem da se suprotstavim. To je u redu. Ima vremena. Naučit ćeš. Pomislih kako je u oku narcisa svaka jabuka trula. Njegovo oko podešeno je na mane, na najmanju tačkicu na jabuci. A nema jabuke bez tačke. Upravo tu tačku narcistični roditelj će napasti. Rečima geštaltiste Venceslava Radovanovića, zna narcis gde najviše boli, pronalazi meko mesto i bode pravu metu. Ako se pitate zbog čega sebe kinjite, vratite se u detinjstvo. Otkrićete da vaše kritike nisu vaše. One su pounutrene kritike koje ste dobijali od roditelja ili autoriteta. A kako ućutkujemo te kritike, taj glas nisi dobar, nisi dobra? A neki od nas se pomire s njim, prihvate etiketu lenjih ili bezvrednih, ostanu inertni. A neki se brane radoholizmom, neki se dokazuju kroz akademski uspjeh kako bi pokazali i dokazali da vrede, a neki besomučno zarađuju. Ma spremni smo na sve, samo da utišamo glas u nama koji govori da ne vredimo. Sve dok ne osvestimo da je taj glas došao s polja, da je pounutren, nametnut u vreme dok smo bili suviše mali da se branimo od njega. Ali danas možemo, samo ako hoćemo. Samo ako smo spremni da prihvatimo da tačke po nama nisu trulež, već ožiljci od rana. Svaka tačka na nama dokaz je da nismo bogovi, već ljudi. Jer samo bogovi su savršeni i nijedan čovjek ne može i ne treba da dosegne to savršenstvo. Eh, kada bi to barem znao i narcistični roditelj. Zato uputite ponekad te teške, strane reči, žao mi je ili izvini, kad prepoznate da ste nekim postupkom nekoga rastužili. To je samo drugačiji način da nekome kažete volim te. To je samo drugačiji način da prihvatite i sebe kao pogrešivog. Grešiti, to je tako ljudski. Izviniti se, to je tako plemenito. Hvala. Da, dirljiva pričica. A hoćeš li reći koje si tehnike koristila, koje Aha. opisuješ u knjizi? Zato što i ovdje smo bili stali na dijelu, naravno ne opisuješ ti sve, došla si do jednog dijela gdje si rekla curi, nećeš tu biti sama, sada ću u scenu s tobom ući ja. Dakle, trebamo da. Se vratiti u scenu da, da. Bismo iscijelili. Da, pa evo ja ovako, ja bih onda pošla možda od toga, o priči o traumama. Mi kad smo da. Se dogovarali
dogovarale šta bi pričale danas, dogovarale smo se i o tehnikama i o traumama da pričam. Da prvo kažeš možda šta je trauma, općenito predstaviš. Da, i da je razdvojimo nekako od stresa. Da, zato što u današnje vrijeme se dosta ljudi, počelo se mnogo govoriti o tome i onda svi govore u stresu sam, u traumi i onda se to miješa, a da, to nije isto. To se često meša. Stres je naime kao neka posekotina na našoj psihi, dakle kao jedna mala posekotina, a mi imamo kapacitet da prevaziđemo taj stres. Recimo da nam na poslu šef kaže da moramo duže nešto da ostanemo da završimo, ili da ćemo raditi u subotu, ili nam dolaze neki gosti, ja mi se baš, znači to je neka promjena, ne sviđa nam se baš ta promjena, ali mi možemo da prevaziđemo to. Kada se desi trauma, to je kao da ste posekli psihu i ubacili bakteriju, odnosno desilo se nešto mnogo strašno što ima obično veze sa iskustvom bliske smrti, odnosno bio je ugrožen život u tome nečemu, bilo da su to prirodne katastrofe poput zemljotresa, jel, to ste imali ovdje u Zagrebu, poput požara, poput, bilo da je to saobraćajna nesreća, bilo da je to silovanje, ratne traume, iskustvo seksualne traume dok ste bili deca, bilo da je to, dakle, to su te traume sa velikim T, to su te šok traume, velike traume, gdje mi jednostavno, zašto naša psiha, da kažem, na neki način biva zatrovana? Zato što mi tada dobijemo jednu opštu poruku da je svet opasno mesto i dobijemo poruku da mi nismo bezbedni i da smo mi mali i da smo mi nebitni i nevažni ovome svetu, i te negativne kognicije povezane sa jakim osjećajem užasa, tuge, koje se ljutnje koja se desi u tom momentu traume, nas nekako zadržavaju u prošlosti, a zadržavaju nas u prošlosti sve te telesne senzacije koje su u nama. Trauma je jedno iskustvo koje mi zapravo nismo obradili, zato što kad se setimo nečega, ono nas dira. Ja volim da krenem, ja nemam problem da podelim moje lično iskustvo. Recimo, za mene je trauma bila, velika je trauma bio moj razvod. I sada, znate, kada sam pričala o tom, kad bi me ljudi pitali zašto si se, interesovali ih, zašto si se ti razvela, ja sam pokušavala da objasnim, ali sam primećivala da sam ja svaki put kad bi pokušala da objasnim, meni je bilo strašno, ja sam se uznemirila. Ja sam ponovo prolazila kroz to, jer tada još nisam to obradila, onda sam shvatila u jednom momentu, ja ću samo ljudima reći, pa mi se nismo slagali, zato što meni nije mi prijalo tada pričam. Za mene to i dalje nije postao prošli događaj. Recimo, danas mogu da pričam o tome, jer sam to emotivno obradila. Dogod mi nešto emotivno, telesno i kognitivno umom ne obradimo i ne ostavimo to u prošlosti, to za nas neće biti gotova, završena trauma. Rečima, pošto si me pitala za tehniku, da, tehnika EMDR koju ja koristim i dosta ovdje pominjem u knjizi, zove se Eye Movement Desensitization and Reprocessing, u prevodu znači pokreti očiju, desenzitizacije i reprocesiranje. Šta to znači? To znači da je Francine Shapiro se zeznula kad je dala takav naslov i htjela je da je poslana zove terapija reprocesiranja, su rekli, ha, sad posle 10 godina svi već znaju ovaj naslov i morat ćeš to sada da guraš, pa i nama malo teže da objasnimo. Šta to u stvari znači? Ja bih ispričala priču, ja volim priče, o Francine Shapiro. Francine Shapiro je žena koja je također doživjela veliku traumu. Naime, imala je kancer tokom 80. godina prošlog veka i nakon operacije kancera, koja je bila vrlo uspešna i ona se uspešno oporavila, ona je pitala lekare, hoću li ja ikada ponovo dobiti kancer. I oni su joj rekli, mi to vama ne možemo reći, sad ste zdravi. Međutim, pošto ona, kao što sam rekla, nije to mogla da obradi nikako emotivno, ona je krenula na terapiju razgovorom. Terapija razgovorom nekada nama pomogne u smislu da mi olakšamo to što pričamo, a nekada nas, kao u ovom slučaju kad mene pitaju što si se razvela, ja što nisam obradila, može da nas retraumatizuje. Nekada zaista priča o nekoj traumi, posebno kad pričate sa nekim ko nije toliko empatičan, pa još radoznao, pa vas još dodatno nešto pita, može vas retraumatizovati. Nije joj pomogla
klasična terapija. Nije joj pomogla grupna, nije joj pomogla joga, ona je isprobala sve moguće metode i nisu joj pomogle. Razmišljajući o svom strahu, jer čovjek koji ima posttraumatski poremećaj, koji može da se razvije usled traumatskog iskustva, može da razvije posttraumatski poremećaj. Šta to znači? Da na neki način kao da živi dalje u prošlosti. Telo mu je i dalje u tom modu preživljavanja, kao što je bilo za vreme traume. Ti ljudi obično, to ne vijetnamski sindrom, o tome ste možda više čuli, teško zaspu. Ti ljudi su skloni i zavisnostima zato što su jako nemirni, pa ih onda alkohol umiruje, droga ih umiruje. Pa ih vrlo često mi ne prepoznamo da imaju posttraumatski poremećaj, to je vrlo često i kod naših povratnika iz domovinskog i iz građanskog rata. Dakle, čitav tih njih stvari je imala ona i nije mogla to da ostavi za sebe. Međutim, jednog dana Francin se šetala pored reke i zastala je na jednom mestu i kada je posle neke pauze nastavila da hoda, više se nije plašila. I pitala se, šta se to čarobno sad desilo? Kako to, ja sad više nemam straha, imala sam strah, mesecima nisam mogla da se oslobodim. Ona je sama otkrila metodu, odnosno stala na jednom mestu i počela je da radi bilateralnu stimulaciju, tako se zove to kada mi pomeramo oči u toku sna. Naime, mi dok sanjamo, naše telo je opušteno, ali dok sanjamo, mi pravimo slike tako što pomeramo oči levo-desno. I ona je zastala, razmišljala o čitavoj svojoj traumi, gledala je levo-desno i reprocesuirala. Odnosno, dovela je mozak u stanje da obradi ono što u momentu traume nije mogla da obradi. Nakon toga ona je počela da radi sa upravo tim vijetnamskim veteranima koji su po 10 godina išli na psihoanalizu. Znate šta je psihoanaliza? Dođete, legnete na kauč, asocijacije, pričate. Psihoanaliza im nažalost nije pomogla, ali nakon nekoliko seansi ona je postigla da su se ljudi oslobodili toga da su posttraumatskog poremećaja. Onda naravno, pošto je to, nije se to baš svidelo klasičnoj staroj psihoterapijskoj, kao klasičnim psihoterapijskim dijaloškim školama, ta terapija je došla pod veliku lupu javnosti, do naučne javnosti, i danas je to naučno dokazano, potkrepljeno, terapija broj 1 za te velike traume, te traume. A čak evo juče smo imali na Rebru, šta je zanimljivo. I ja sam prvi put sad to čula do sada, da EMDR može da dovede do isceljenja šizofrenije, do isceljenja potpuno, da čovjek ozdravi pomoću EMDR-a. Dakle, to je jedna terapija koja je mlada, koja se razvija i koja se koristi za... A kako ona funkcioniše još nije potpuno objašnjeno. Dakle, fenomenološka je. Istražujemo. Ono što je jasno, da na početku seanse i do kraja seanse, od uverenja ja sam u opasnosti, čovjek dolazi do drugog uverenja, ja sam sada bezbedan, i to možete da vidite na skenu. Znači, da možete na skenu da vidite promjenu, nove sinapse u mozgu se prave. Što samo govori o tome da je naš mozak čudesan, da smo mi mnogo više sposobni za promjene nego što se ranije pretpostavljamo. Neurove nauke sve više napreduju i epigenetika sve više napreduje, i ono što smo juče imali priliku da čujemo na klinici Rebro je upravo to da naše ponašanje sada i to što mi isceljujemo sebe i radimo na sebe, to direktno utiče na naše gene koje mi dalje prenosimo. Dakle, ima smisla raditi na sebi, jer to čak menja naše gene. Neverovatno, ali istinito, evo i naučno dokazano. Sada, ja mogu da pričam do sutra, sad, to su te traume s velikim T. Međutim, zašto su i stresovi opasni?
Pa zato što ako svaki dan trpimo stres, a ne rešavamo ga, to takođe može da preraste u traumu. Postoje druga vrsta trauma, dakle EMDR se prevashodno bavi traumama s velikim T, bavi se i sad je skoro bilo, ne znam Lea, da li si ti bila na ovom predavanju, ova Deni iz Amerike je držala baš o relacionim traumama, kako EMDR, jesi slušala to? Jesi, si prisustvovala? Pa ja sad na level 1 sam prošla EMDR, dobro, sa malim T i nevjerojatno učinkovito, ja sam stvarno stala i rekla, a ne znam, zajme, nisi promijenila to uvjerenje, kaže, ne majke mi, ja da, da, tako dana kasnije, ja još uvijek vjerujem u to uvjerenje. Da, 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 kao nije bilo kratkotrajno, nego je... Baš neko... ono to neke promjene koje nisu ljudi mjesecima mogli, jedan tretman zna pogura, tako da stvarno radi. E sada šta je interesantno, postoje te relacione traume. Relacione znači odnosne, u relaciji su se desile. To su traume koje su se desile i to ono čime se, Ana, ti puno baviš, odnosno ti se baviš jako i hvala ti na tome prevencijom da ne dođe do tih trauma. Ti se baš baviš jednim zdravim roditeljstvom i jednim razumnim roditeljstvom. Imaš, mada si završila različite škole, imaš nekako autentično svoj glas, ono što sam prepoznala. Da. Kao nekakav integrativni pristup, znači ne samo integrativni, pravo. A evo ja sam, pošto me Ana je bila divna prema meni i ugostila me, ja imam i priliku da vidim izravno kakav si roditelj, predivna je majka, ja sam oduševljena. Dakle, meni se mnogo sviđa da kad čovek ono što priča i primenjuje. Elem, nažalost, mnogi roditelji ne ispunjavaju adekvatno te bazično socioemotivne potrebe deteta. Pričala bih i o tim socioemotivnim potrebama, mislim da su jako važne, jer mi ih imamo ceo život. I kao mali, i kao odrasli. Time se mnogo bavi šema terapije. Dakle, postoje relacione traume koje nastanu u odnosu roditelj-dete. Ako vama svaki dan, kap po kap, neko kritikuje, kaže, ha, si smotana, što se tako preosjetljaj, stalno plačeš, ja, baš si, ne ide ti baš škola, ne, ha, taj fudbal da, ali nešto, ne ide ti baš škola i slično. Dakle, to kritikovanje iz dana u dan koje vi trpite i koje trpite dokle god ste sa roditeljima, dakle od vašeg rođenja pa do 18. godine, ali taj način kriticizma se menja, to dugotrajno ostavlja posledice na vas. Ako vi u tom periodu razvijete strategiju, na primjer, pored roditelja jako kritikujućih, uzela sam za primjer, roditelji mogu biti i popustljivi pa da vas isto uslovno rečeno oštete. Jer to je, nažalost, nešto što se danas dešava. Dobijamo ljude kojima nisu postavljene granice. Meni danas dolaze, nažalost, odrasli ljudi koji su izgubili posao, kaže, ja nisam na vreme završio projekat, taj moj šef je grozan i ostalo, kaže, ma zašto nisi završio taj projekat? Pa zato što nema samo disciplinu, previše nisu mu postavljene granice, to je isto važno, ne smemo i to zaboraviti. Dakle, kad su roditelji previše kritikujući, onda može da se razvije strategija kod deteta da se podređuje, da se samožrtvuje. Samožrtvovanje znači, ja ću da ostavim moje potrebe po strani, bavit ću se roditeljem i zadovoljavanjem roditelja. To je potpuno, zvuči paradoksalno, ali to je potpuno normalno i funkcionalno u takvoj porodici. Jer dete ne bi drugačije preživalo. Zamislite da se suprotstavlja takvim roditeljima. Ne možete da se suprotstavlja, ili ćete se suprotstavljati pa ćete dobiti batine, pa ćete imati onda neke druge probleme. Ali u čemu je stvar kasnije? Kada tako dete odraste, ono nastavlja da ponavlja tu šemu podređivanja i samožrtvovanja. Veliki broj nas koji se bave psihoterapijom, koji se bave medicinskim zanimanjima, koji se bave tim humanitarnim radom, su zapravo bila deca koja su bila parentifikovana, koja su bila vrlo često u ulozi roditelja svojim roditeljima, pa smo mnogo naučili da slušamo druge, da empatišemo, ali nismo često u kontaktu sami sa sobom. I zato je jako važno da i mi psihoterapeuti idemo i na supervizije i da sami idemo na psihoterapiju. Naime, da biste postali evropski priznat psihoterapeut, morate da imate najmanje 250 sati da ste i sami išli na psihoterapiju. Dakle, ne možemo mi, i bilo bi neetično da prčkamo, osnovno rečeno, po dušama drugih, a da se nismo pozabavili sobom, jer može onda da se desi da projektujemo, da ne budemo prosto korisni klijentu. Tako da to su te relacione, ali
ali nisu to jedine traume, da mislimo samo roditelj, dete, nije samo roditelj, može biti, znate, nekad su roditelji, kako da kažem, zanemarili dete. Nije trauma samo kritikovanje, fizičko nasilje, nekada je trauma nešto što nam se nije desilo. Nismo dobili ljubav nego pažnju, bili smo zanemareni, možda smo dobili da jedemo, da spavamo, da idemo, da budemo uredni, ali nismo dobili drugo, nismo dobili vođstvo, zato ću pričati o tim socioemotivnim potrebama koje su važne. I postoje i relacione traume u poslovnom odnosu. Jel? Ja sam recimo, nemam to šta da krijem, radila sam u jednoj školi gde se ta direktorka ponašala kao jedan despot i nije sprovodila je to ne samo nadamnom, nego je sprovodila i nad svim drugim u toj ovoj organizaciji. I onda je to stvarno bilo jako teško. Ljudi su imali somatske reakcije, bolela ih glava pred dolaska u školu, bolela ih, nije to samo za školu, to je za neke druge organizacije. Dakle, kada imate nekoga ko je uporno toksičan i ako to traje nekoliko godina, pa to ostavlja trag. Recimo, mnogi su otišli u preduzetništvo jer su rekli, ja više nikad neću da imam, ma ne moram da uspem kao preduzetnik, ali neću da imam šefa iznad sebe jer to je meni bilo grozno iskustvo. Dakle, nekada nešto mi i porastemo, izrastemo iz nekih traumatskih iskustava i naravno partnerski odnosi kojima se ja mnogo bavim i Lea se mnogo bavi, posebno ovaj odnosima sa nekim manipulatorima i narcisima. Dakle, ti odnosi, bračni odnosi ili dugotrajne veze, danas jako puno ljudi živi zajedno, ne venčava se, ako to traje 5-6 godina ili 10, deceniju ste sa nekim, ali toksičnom ste odnosu, pa to takođe ostavlja posledice na vas. Dakle, to su te relacione traume gde se kap po kap stres vam napravi tu traumu, da vi imate zapravo nepoverenje u sebe. Vrlo često odnosi sa narcisima dovode, sa narcističnim osobama koji sebe predstavlja, su oni bolji od drugih, dovode do toga da vi vremenom se osjećate, uslovno rečeno, kao prosjak, klošar, da ništa ne vredite, da vi morate da vapite, da dobijete neku milostinju i da nemate snage. Eto, toliko o tim, nadam se da sam sad malo razjasnila šta trauma jeste, a šta trauma nije. Pitanje, imate vi pitanje? Ćemo da pročitam još neku priču ili kako? Može, pripremila si još jednu priču. Hoćemo... Da, da. Vidjela sam da su dvije označene. Možemo mi koliko hoćemo, ali ajde. Ovako. Hoćemo tu sazdana od straha. Kata, klijentkinja sa kojom radim pola godine, dolazila je kako bi joj pomogla da prevaziđe traume nastale usled neuspelih veštačkih oplodnji. Same intervencije bile su veoma neprijatne za nju i deo po deo tih trauma ona je uspešno obradila, ali to nije bilo sve. Njen brat je pre 5 godina umro od kancera, a suprug sa kojim je delila dobro i zlo pre 9 godina je usled saobraćajne nesreće ostao invalid. EMDR je veoma efikasno odigrao svoju ulogu u svim tim realnim životnim traumama. Međutim, neprestano sam imala utisak da nezadovoljstvo ove hrabre mlade žene seže mnogo dublje. Kao stomatološkinja, veoma je uspešna i ona voli svoj posao. Međutim, na njenom licu se uvek očitavalo nekakvo duboko nezadovoljstvo, nekakva tuga u njoj. Činilo se da je ta tuga sezala duboko i daleko, verovatno do detinjstva, o kom je nerado pričala. Poslednji put mi je rekla: ja sam biljo sazdana od straha. Plašim se da moj muž ponovo strada. Plašim se vožnje avionom, mada se nikad nisam ni vozila, niti planiram. Plašim se udara groma, da se ne udavim, ma i da se ne ugušim kad gutam tabletu. Kad smo pokušali da dođemo do okidača strahova, činilo se da svaka sitnica može da ih trigeruje ili okine. Zato sam koristila tehniku float back iz EMDR-a, to jest, kako izgleda tehnika. Rekla sam Kati da pusti taj osjećaj straha da je vodi daleko, daleko u prošlost. I pitala sam je: ko te je tako zastrašivao? Otac. Plašio nas je da se ne smemo jer ćemo posle plakati. Plašio nas je da ne ulazimo u vodu jer ćemo se udaviti. Ha, čekaj, šta li se njemu desilo?
Njemu? Ma on je uvek bio bojažljiv. Da, ali ja se pitam od kad je postao takav? Postavila sam mu pitanje naglas, mada sam mnogo jače postavila ovo pitanje sebi iznutra. Znam, da. Očev brat se udavio. Strica nikad nisam upoznala. Ne znam ništa o njemu. Aha, dobro. Hajde sad dozvoli da te osjećaj straha odvede još dalje. Kati se javio grč na licu. Kato, šta se dešava? Sad vidim mene i brata kako se igramo u dvorištu. Veseli smo, ali deda nas grdi. Kaže da prekinemo, hoće mir. Onda nas mama brani, a on je poliva vrelom vodom. Vrelom vodom. Da, nosila je posle prevoje. Kato, pa tebi deda nije dozvoljavao da se igraš. Čekaj, koliko si godina imala? Možda 4. Čekaj, je li moguće da se ja toga sećam? Moguće. Moguće je trauma učini da se sećamo ili bar pamtimo osjećaj koji smo imali tada. Hej, sećam se iz suknjice. Bila je zelena. Mama ju je sašila, ali to su je zabranjivali. Zabranjivali? Ko? Pa baba i deda, očevi roditelji. Nisu joj dali da šije, a ona je to volela. Smela je da to nastavi radi tek kad su oni umrli. Tada sam imala 16 godina. Bože, da li je strašno što sam željela da nestanu? To je željela devojčica od 16 godina. I nije strašno. Ali opiši mi kako su se ponašali prema tebi. Svesna sam da su izgubili sina, ali njima kao da je to bio izgovor da nas sve u kući kinje. Živeli smo u zajednici, svi u jednoj sobi. Samo deda je smeo da sedi i leži na kauču, a baba se svađala stalno sa mojim tatom. On je bio slab, nije umeo da im se suprotstavi. Često je govorila, kud se ti nisi udavio? I mama se povlačila. A čekaj, kako ste se ponašali ti i brat? Pa nismo smeli da se igramo, jer su nam govorili da galamimo. Nismo smeli da unosimo igračke, nosili smo ih samo u dvorištu, ali i tu smo se igrali tiho. Kato, oduvek si na licu nosila tu dečju tugu. Čini mi se da je sve to poteklo odatle. Tada si dobila zabranu da se zabavljaš i igraš. Kao da je radost nešto opasno, što će doneti neprilike. Da, a htela sam. Nisam dobijala ni pažnju. Samo sam čekala da se mama vrati iz fabrike. Baka i deda nikada me nisu pomazili. Dok smo obrađivali bilateralnom stimulacijom ova sećanja, suze su joj se slivali niz lice, a Kata čak nije imala snage ni da ih obriše. Dobro, hajde sada da vidimo šta se dešava sa tom devojčicom od 4 godine u zelenoj suknjici. Očigledno joj tu niko nije mogao pomoći. Mama i otac plašili su se babe i dede. Potreba nam je u toj slici neko zreliji, a to si ti. Sad si žena od 34 godine, svašta si prošla i mislim da možeš da priđeš toj djevojčici i izvedeš je iz te scene. Objasni joj da ona sada može da se igra, viče, zabavlja, mazi. Evo, izvela sam je, vodim je na sladoled. Odlično. Kaži joj da sme da se sme, da sme da proguta lek, da se neće udaviti i da će postati zubarka. Evo, rekla sam joj, ali je nepovedljiva. A dobro, pita je šta bi joj prijalo. Kaže da samo želi da je mazim. I evo, radim to. Evo, osmehuje se. Malo me dira po nosu, zavitlava se. Pita me mogu li da je povedem. A šta joj ti kažeš? Kažem joj da je ona već tu, u meni, da je bezbedna, da može da se šali i da ništa loše neće da se desi. Kato, hajde sada, otvori oči. Kata je duboko uzdahnula, činilo se da je tonu težine zbacila sa sebe. Eh, da li je moguće da su svi strahovi potekli odatle? Nikad ne bih pretpostavila. Pa znaš, strahovi dolazi sa više strana, a dešavanja sa babom i dedom predstavljaju srce tih strahova. Traumu gubitka sina u reci nikada nisu uspeli da obrade na zdrav način, već su ogrezili u ogorčenosti i ljutnju na ceo svet, pa i na ukućane.
kao da nikog oko sebe nisu ni vidjeli, niti mogli da podnesu od gubitka sina. Svoju muku preneli su tebi i bratu kao teret. Ali ti više nisi u obavezi da ga nosiš i da budeš tako tiha, da budeš tako uplašena. Sada si bezbedna. I osjećam se bezbednije. Čak mi telo deluje nekako lakše. Odlično. Do sljedećeg puta lepo se provedi na predstavi koju si pomenula. E, hoću. I komedija je u pitanju. I dozvolit ću devojčici u meni da se smeje punim grlom. Lepo. Sad znaš da ništa loše neće da ti se desi. Zato smeji se, smeji. Hvala. Ti si me pitala o tehnikama. Da, osim DMR, koristim često te tehnike iz šema terapije. To kada ulazim u neku, i pomenula sam ovdje float back, odnosno most osjećanja. Mi nekada ne možemo nečega da se setimo, ali ako postoji osjećaj, neki osjećaj straha, ne možemo da ga razumemo, on obično nas odvede do nekog traumatskog iskustva. I kada je u pitanju, kada su u pitanju deca, odnosno neko iskustvo, neka trauma iz detinjstva, vrlo je teško čak i EMDR-om da osoba obradi to, ako je tada bila male, nije imala koga da joj pomogne u toj situaciji. U toj situaciji onda koristim tehniku iz šema terapije. A zašto se zove šema terapije, još da objasnim? Šema su neke naše iracionalne uverenja i ponašanja poput podređivanja i recimo tog velike požrtvovanosti, ili poput negativizma, odnosno usmerenosti, sve jako loše, onda mi radimo na razgradnji tih iracionalnih uverenja i ponašanja. A radimo to tako što pre svega radimo sa detetom u čoveku, jer to je najstariji deo nas i neophodno je da njega iscelimo kako bismo, da kažem, rešili te naše dubinske probleme i šeme, jel? Vrlo je, onda je tu jako važno i uloga terapeuta je tu negujuća i mi smo na neki način pružamo korektivno iskustvo. Ne možemo baš da kažemo da smo roditelji, ali kao da smo u ulozi roditelja. I ono što se desilo na neki način menjamo, zašto je to, bez obzira što se to tada nije desilo, to za našu psihu, za dete u nama mnogo znači da dobije ono što tada nije dobilo. Jer kad god smo mi strašno uznemireni, bilo da je trauma sa velikim T, bilo da je nešto da smo ovako, da kažem, postoji neki okidač, pa smo mi jako uplašeni, pa smo tužni, kad se probudi ranjivost, mi zapravo tada opet dolazimo u kontakt sa detetom u nama. Sad ću vam pisati ja jednu situaciju kako sam ja došla u kontakt sa detetom i kako sam uspjela da, kako da kažem, razrešim tu svoju ranjivost i zaštitim svoju ranjivost. Pošto sam kao dete bila dosta ovako kritikovana, ja sam nekako bila hiperadaptirano dete i baš sam imala tu šemu podređivanja. I recimo jedna obična dnevna situacija nas može podsjetiti na relacionu traumu. Mi u Srbiji imamo Lili i imamo DM, jel? Kao i vi imate od DM i ne znam šta još, da li bila ili šta. I uglavnom došla sam sa svojim sinom i ja obožavam parfeme. Htjela sam da isprobam neki parfum od Naomi Campbell, neka klijentica mi rekla da je odličan, međutim nema testera. I ja uzmem onako, otvorim onu kutijicu, stavim onaj špric tamo da u čepić. Međutim, radnica dolazi sa strane i na 5 metara odavde ona govori: ne mogu da verujem, jeste li vi to upravo otvorili parfem? I mene u momentu, dete u meni, i ja, meni jednom sramota, odjednom stid mi je prošao cijelim telom i prva moja reakcija bi bila verovatno da jesam, uzeću parfem koji mi se baj uzgred rečeno nije svideo, pa što bi ga uzimala. Ali dakle, ja sam to, bez obzira što sam bila tu sa svojim detetom, ja sam se osjetila postiđeno jako, ali onda sam se setila onoga na čemu ja radim sa mojim klijentima, to je da osveste da više nisu mali,
i više nisu to, takvi da ne mogu da se odbrane, nego imaju i odrasli i zdravi deo sebe. I setila sam se da imam i odrasli deo u sebi, da je to glas u meni također, pošto je to glasovi u nama, različiti glasovi. I onda sam se samo setila toga i osnažila i obratila se toj radnici i rekla, da li ste vi sada upravo pokušali da me posramite? A ona je rekla, ne, nije bilo prijatno, nisam, nego, kažem, dobro, a šta sada mi da uradimo? Šta treba da uradimo? Koje je vaš predlog? Pa ne, ništa, ja sam samo rekla, to se tako ne dira. Kažem, pa nije bilo testera, ja kako mogu da znam da li to valja ili ne? Dakle, to je, jel vidite vi u koliko situacija dnevnih mi kada osetimo stid, neprijatnost, nelogodu, koliko to zapravo može da ima dubinski veze sa nekim našim traumama. E, upravo na tim delovima ja radim, i knjiga se zove Glasovi u nama, jer vrlo često je u nama preglasan taj glas kritičara koji deluje kao zdrav razum, a nije u stvari taj zdravi odrast, i on nas tera na konvencionalna pravila, govori nam jao kako nisi saslušala drugaricu, a drugarica nas je možda davila iskrančeno 2 sata, a mi samo žrtvovanja smo mislili da treba da slušamo i neće ta drugarica nikad nas sasluša, a nama kritičar govori da nismo bili dobri. Mi upravo na psihoterapiji radimo na tome, na podsjećanju, da na isceljenju ovih trauma iz detinjstva, na ranjenom detetu, na izgradnji zdravog odraslog i na onome što najmanje ima svako od nas, a to je saosećeni roditelj. Ko mene prati, vide da ja često koristim i ove lutkice, pa koristim hvala, ovo sam dobila, mnogo mi znači, još tigra nemam. Ovo će biti, ne znam, možda 85. moja lutkica. Mnogo lutke volim i koristim ih u radu sa odraslima. Zato što mnogo radim sa detetom u odraslima u stvari. I taj saosećajni deo je deo koji kaže možeš ti to, koji kaže bravo. I on se meni pojavio u toj radnji, u toj parfimeriji i rekao mi je bravo Biljo, vidi kako si sebe odbranila i kako si uspela da porastiš i zaštitila si to dete u sebi. E to je glas koji najčešće nemamo i koji se takođe neguje. Jer zdrav razum i to da procenimo nešto i nekad da kažemo nemoj više da me daviš kritičaru, nisam baš toliki kreten, to mi često imamo, ali ovaj saosećeni koji će nas podrži, to je ono što malo imamo, a posledica toga je što smo mi još uvek pod uticajem patrijarhalnog vaspitanja, jer znate, to sve transgeneracijski, uče smo pričali o tome, nekako je ta kritika, ideja da kritikom možemo postići puno, dugo ostala i kod naših roditelja, imali su najbolju nameru, oni su također žrtve traume, ali ja ipak se bavim time kako si ti prošao kao dete. Dakle, ne bavim se toliko roditeljima, jer mi da bismo iscelili moramo da prođemo i tu zdravu ljutnju prema roditeljima, jer ako prebrzo pređemo u razumevanje, nećemo razumeti šta se tom ranjenom detetu u nama desilo. I da zaokružim priču o šematerapiji, ja bih ipak da pomenem samo da postoji 10 tih socioemotivnih potreba koje svi mi imamo i koja deca imaju. 2 osnovna pitanja koje ja postavljam kada mi dođu ljudi na psihoterapiju. Prvo je kako si? Mnogi ne znaju da odgovore. Ne znaju da li su tužni, ne znaju da li su dobro, ne znaju da li su u miru, ne znaju da li su nezadovoljni, ne znaju da li se osjećaju odbačeno, ne znaju jer niko nije s njima razgovarao, pa nemaju mentalizaciju, nisu dovoljno kod kuće razgovarali o osjećanjima, verovatno njihovi roditelji nisu mogli da prepoznaju i niti pričali o svojim osjećanjima. Izvoli. Htjela sam još samo komentirati da to kako si se uglavnom koristi ono usput. Dobar dan, kako si, onako usput. Zapravo mi to shvaćamo olako i uopće ne razmišljamo dublje o njemu. Ovo je to dio nekog programa kako da mi na to pitanje uopće reagiramo. Da, to je točno. Stvarno neko pita kako si. Da, pa jeste, ima i toga što se prosto iznenadimo da nas neko pita tako, jer smo navikli da kažemo u redu, da, čak imate i ono, kaže ja se najviše branim time što kažem nikad bolje, jer onda ne može ništa dalje da me pita. Da, baš tako. A drugo pitanje koje ja postavljam, šta ti je potrebno? Ni to ne znaju da mi kažu.
A šta je nama potrebno? Evo sad ću da ispričam jezikom šeme. Mi imamo tih 10 univerzalnih potreba. Prva je za vođstvom i rukovođenjem. Ranije psihoterapijske škole, posebno psihoanalitička, ona nešto nije htjela da ispunjava tu potrebu ljudima i govorila je treba ih pustiti da pričaju, neka idu asocijacije. Verujte, ljudi nekada nisu imali pravo roditeljsko rukovođenje. Ja u početku psihoterapijskog rada vrlo ispunjavam njima potrebu, ako me pitaju za savjet, dam im savjet. Dakle, nedostajalo im je to da ih neko uputi. Šta je dobro, šta je loše, šta je... Dolazimo do toga da pošto roditelji to nisu obavili, da se ljudi okreću nekim autoritetima neobičnim. Recimo, kod nas ima onaj neki jao... Ja sad ne mogu da se setim, njega ima nadimak pod mač Bato. Evo, vam jasno sad kažete, pod mač Bato, koliko to može biti. Dakle, jedan čovjek, vrlo čim ga vidite, on je završio sad za neko nadrilekarstvo u zatvoru, ali recimo on se na YouTube-u obraćao mladima, govorio kako treba da se ophodi prema devojkama. Zašto je taj mladić njega slušao i zašto je ovaj njemu postao idol? Pa zato što kod kuće nije imao ispunjenje potrebe za vodstvom i rukovođenjem. Zato se okrenuo, kako da kažem, nekim influencerima koji su loši. To je naša potreba za ceo život. I mi nekad našeg prijatelja, partnera, koga već pitamo šta misliš ti o tome, šta bi ja trebao da uradim, i to je u redu pitati. To nije znak slabosti. Nekad imamo tu potrebu. Svi imamo potrebu i dete ima potrebu za ljubavlju, nežnošću, pažnju. Pre svega, kako mi ljubav učimo? Kroz dodir. Nažalost, ja sam imala klijentice i klijente koji su, jedna mi je rekla, to mi je nešto najpotresnije, kaže, ja sam naučila šta znači pomaziti se kroz moje iskustvo sa mačkama i sa psima. Dakle, nije bilo ničega kod roditelja. Kaže, čak mi je bilo strašno kad je došla, ona je iz Zadra pa iz Zagreba, i je došla rođaka koja je bila tako nežna prema svojim ćerkama, i kaže, moja mama je mene tako zagrlila, i kaže, ja sećam da sam ja mamu tako strašno gurnula jer mi je to bilo totalno neprirodno. Kaže, šta me sada tu ona grli, nikad me ne grli, čak mi je to neprijatno. Dakle, svi imamo potrebu za tim. Svi imamo potrebu za tim da neko sasluša šta je nama potrebno i da uvaži naša osjećanja. Neka osjećanja se i prihvataju. Volimo kad se deca radosno smeju, mada neki depresivni roditelji ne vole ni to, i to im smeta, žele da se deca nekako utišaju, preglasna su im. Imaju problem mnogi sa plakanjem dece, ono, nemoj da plačeš, bit ćeš ružna, ružno ti stoji, ili samo ti plači, manje ćeš da pišaš i ostalo, i onda se desi to da deca zablokiraju i stvarno ne plaču jer vide da nema smisla plakati. Ljutnja se često zabranjuje i devojčicama i dečacima. Vrlo često se govori da se kao dopušta dečacima, ja ne bih rekla. Ja bih rekla da se zabranjuje dečacima i devojčicama, i onda mi gutamo tu ljutnju i to nezadovoljstvo u sebe, ili dobijemo procenu, ja, ali ti je dugačak jezik, ako kažemo nešto što se mi ne slažemo se, imaš jezik o krava rep i ostalo. Dakle, svi imamo potrebu da i nećemo mi nikoga da kažem da ubijemo ako kažemo da smo ljuti na nekog, ali roditelji nekada ne vole, neki roditelji neće to da čuju. Ja govorim više ovdje o ekstremnim slučajevima, jel? Zatim, svi imamo potrebu da neko poštuje našu individualnost. Šta imamo danas? Danas imamo mnogo poplovo narcističnih roditelja koji neće da prihvate individualnost svoje dece, nego ih vide kao svoj nastavak. I posebno ako oni nisu završili fakultet, sad će to deca umjesto njih, sad će ta deca da budu, ako su imaju problem sa težinom, sa viškom kilograma, sad će ta deca, moraju ta deca da budu, u stvari ne vide tu svoju decu, nego ih guraju u neki njihov kalup šta ta deca treba da budu. Dakle, autonomija i jako je važno da negujemo da budu samostalno, ne da ih držimo pod zvonom pa da sa 18 godina ili sa, ne znam, sa 20 godina stara majka vodi sina kod doktora. Svi imamo potrebu za sigurnošću i zaštitom, da nas neko zaštiti, a ne kad se vratimo iz škole da roditelj, ako mi kažemo posvađala sam se s drugaricom, kaže pa ti si je sigurno izazvala, a možda stvarno dete
trpi neko teško nasilje i neke verbalne uvrede, verujte mi, to vršnjačko nasilje, ja sam ovdje dosta pisala o tome, to tolike dalekosežne ima posljedice. Ja sam iznenađena, radila sam u školi, imala sam kontakt sa vršnjačkim nasiljem, dakle kad se desi, ja sa decom pričam i to tu rešavamo. Međutim, odrasli ljudi vrlo često imaju strašan stid u odnosu na svoje telo ako su puno slušali od drugara da su klempavi, da su debeli, da su ovakvi ili onakvi, to nevjerovatno koliko dugo to ostaje. Znači, možda su bili prihvatani kod kuće, ali to vršnjačko nasilje ostavlja dalekosežne posljedice. Zato uvek saslušajte dete, stvarno ako ima neki problem u školi, pokušajte to da nekako rešite. Ali šta ćemo s tim ako su sami roditelji nasilnici? Dakle, imamo situacije gdje ta bazična potreba za sigurnošću i zaštitom nije ispoštovana u domu. Svi imamo potrebu za redom, da se zna ujutro kad je doručak, da postoji jedna predvidljivost. Svi mi volimo neke naše rituale. Ja čim se probudim, znate, kod nas ima ona Ruška Jakić, ona kaže sebi dobro jutro lepotice. To je ritual kad se pogleda u ogledalo. E, ja kažem dobro jutro lepotice moje zečici, pa je onda mazim, to mi je ritual, pa onda kuvam sebi kafu i tako. Svako ima neki ritual, mene to umiruje. Meni to daje neku predvidljivost. Ali i svi imamo također potrebu i za spontanošću i za igrom. Dakle, to je nešto drugačije i u okviru naše kuće, da kažem, imamo. I ono što je najvažnije, svi imamo potrebu za empatijom. Da kad nas neko stvarno pita kako smo, da nas stvarno sasluša, zašto je to važno. Ako je došla devojčica sa tom pričom kako maltretiraju devojčice druge, i ako mama neće da se spusti, ako je to mala devojčica i dolazi iz vrtića, neće se spusti na njen nivo i neće da kaže dobro dušo šta ti se desilo, ispričaj mi, već će reći ma to su dečje stvari, ajmo mi sad nešto drugo, aj pustit ću ti crtač ili šta već, onda ovo dete mi ostavljamo bez odgovora. Ona je zbunjena, dobija poruku pa ja nisam važna, pa možda nije strašno ni to što mi se dešava, ja se osjećam loše, aj sad ću ja, mama mi daje crtić, dobro, a sutra opet isti problem tamo ima. Dakle, ostavljamo ih zbunjene i vrlo često deca su egocentrična i misle da su ona kriva. A šta je zanimljivo kod osjećaja krivice? On nam daje osjećaj da smo moćni, ne da smo nemoćni. Jer ako smo krivi, onda mislimo da smo mi nešto mogli drugačije da uradimo. A u stvari nismo mogli drugačije, vrlo često, posebno kad smo deca. E sad, ako razgovaramo, ako dakle se spustimo na nivo detetu, pitamo šta ti se desilo. Pa znaš, danas mi je drugarica, ona mi je rekla da sam musava, dobro, a šta je bilo pre toga? I kako se ti sad osjećaš? Pa osjećam se posramljeno. Dobro, i ja sam se nekad tako osjećala posramljeno, ako bi mi neko tako u društvu isto ružno rekao. I dakle, razgovaramo, dajemo poruku, aha, to što je važno, objašnjavamo i detetu sa tom pričom, zato je priča važna, nekako objašnjavamo ovaj svet, da ovaj svet sigurno mjesto, da neko hoće da te sasluša, da neko hoće da ti pomogne, onda pitamo, a kako da ti pomognem? To ono što ja isto često pitam klijente, a kako da ti sada pomognem? Kaže, pa da li bi ti nazvala njenu mamu, pa da mi nekako to, da i njoj kažeš, pa da to rešimo, hoću, nazvaću ma, pa zašto ne bi nazvala, pa ću ja lepo da pričam s njenom mamom, pa ćemo to da rešimo. To je jedna priča, a druga je priča neću da te slušam i to su dečje stvari. To su dečje stvari, jesu dečje stvari, ali nisu manje važne zato što su dečje stvari. I eto, to je priča o socijalnim potrebama koje imamo ceo život, ali mnogi mi od nas ostaju neosvešćeni da su to naše potrebe jer ih nikad nismo iskusili. Znate, i onda imamo razne šeme zbog toga što nismo iskusili negativizma, svet je opasno mesto, ja sam gubitnik, ja nešto neću dobiti, ili se podređujemo, ili kao trauma toga što smo trauma toga što su nas roditelji mislili da smo mi nešto posebno, da smo mi nešto, onda imamo problem sa drugim ljudima zato što manipulišemo sa njima. Ja moram da priznam da ti sa šemom privilegovanosti najmanje dolaze na psihoterapiju, zato što u principu oni misle da su u pravu,
oni dolaze da se požale, oni kad ostanu bez posla kažu šef je bio kreten, žena je isto kreten što me ostavila i dolaze samo tako kad im depresija malo padne, ali vrlo su vešti ti privilegovani u zavođenju drugih, pa nađu sljedeću žrtvu i onda opet ovaj, 2-3 puta na terapiju i osoba sa narcisističnim poremećajem, ako dođe 3 puta ja skidam kapu, ja kažem već i na procesu izlečenja. Tako da ovaj, dođu tad kad su ostavljeni od svih. Dok osjete nepravdu, ali neće da prihvate odgovornost, a zbog toga ako mi ne prihvatamo našu odgovornost, mi je nužno, mi moramo nešto sa objašnjenjem ovog sveta, onda ćemo to da projektujemo u druge, onda će nam svi drugi biti krivi. Ako su nam svi drugi krivi, e pa onda mi ne možemo ništa da učinimo jer su oni krivi. A ako smo mi krivi, to je malo možda bolja pozicija. Bolja pozicija čovjeka koji misli da je kriv, jer on može nešto da promeni. Pa može i da uvidi koji je nivo njegove odgovornosti. Ali ovi sa narcističnim poremećajem, ja nažalost nemam dobre prognoze za njih. Jer vrlo retko dolaze, prosto nisu oni srećni, nažalost nisu oni srećni jer su stalno nezadovoljni, stalno bi više novca, stalno bi više žena, odnosno momaka, stalno bi više selfija, stalno bi više izloga, sve bi da stavili da budu naj. To vam je ono ogledalo moje najlepši na svetu koje, pa je ona kaže ti si prelepa vamo tamo, ali ima Snežana kod patuljaka i ona ne može izdrži što je Snežana kod patuljaka, odnosno kaže pa super, ja sam odmah posla Snežane, oni to ne mogu da prihvate i onda nisu ni oni srećni i zadovoljni. Nemojte da mislite da su ti ljudi srećni i zadovoljni, nisu. Ali čine što je najgore druge nezadovoljne, pa onda bolje bežimo od njih, kad već neće da radi na sebi. Ja pričam, mene samo pustite da pričam, ja ću da pričam. Tako da pitajte, evo ovo je nešto onako osnovno što sam, dakle šema se mnogo bavi time da negujemo to dete, ali kasnije u kasnijem radu nema toliko intervencija psihoterapeuta, više uvodim odrasli deo da pomogne tom detetu, radimo na jačanju odraslog, na jačanju tog saosećajnog dela. Ne ide to baš lako, šeme se teško menjaju, one su jako uporne, jer moramo da shvatimo, ako je neko 18 godina živeo pod nečijim krovom, pod jednim programom, ne možemo da očekujemo da će nekoliko seansi ili nekoliko meseci da dovedu do isceljenja. Vremenski nije realno. Slobodno pitajte šta god želite. Evo ga. Ja ću vam pitati. Izvolite. Čast da budem kod vas sa svima. Dobro. Kada ste vi uspjeli, kuća vam je savršena, zec koji obično sludi je čist. Dobro. Kada ste vi to sve usaglasili, i razum, i decu, i sve živo. To mi je interesa, da sve funkcioniše kako treba. Pa dobro, znate šta, vi imate takav utisak, baš vam hvala na tome, imate takav utisak, ali trudim se da bude koliko toliko usaglašeno, ali da kažem, nisam baš čovjek mira i balansiram stalno. I balansiram i moram da kažem i meni kao roditelju, pošto sam samohrani roditelj, nije lako, vrlo često me muči osjećaj krivnje da nisam dovoljno sa sinom i recimo to je razlog, mene često pitaju zašto ti ne radiš sa decom, jer sam ja radila toliko dugo sa decom i rad sa decom je nešto prirodno, evo. Kakva sam s decom? Super. A? Dobro, decu ja volim, nego ne radim s decom jer sam po meni nedovoljno sa mojim sinom i onda smatram da je bilo licemerno pomagati sada deci, a da nisam dovoljno sa njim. A svi mi danas, nažalost, roditelji nismo dovoljno sa našom decom usled toga što je ovo surovi kapitalizam. I ima da se radi. Mora mnogo da se radi da bi se obezbedio kvalitet života koji je to neki pristojan da dete može ići i na izlet, rekreativnu nastavu, imati sve ovo ili ono. Trudim se i ako me pitate kako sam usaglasila, reći ću da ja svake subote kod moje Milice Glintić idem na psihoterapiju. Dakle, ja i dalje idem na psihoterapiju.
a imam, ne znam koliko imam sati. Jednom ranije sam brojala, imam 1000 sati na psihoterapiji, ali imaću ja ne znam koliko još. I nastavit ću do kraja života da idem na psihoterapiju. Imate superviziju? Također, jeste kolega, imam superviziju iz EMDR-a, imamo superviziju, imam iz šeme, mada iz šeme malo sad posustajem, ne stižem toliko, ali našla sam jednog divnog kolegu Albanca, nema nas dovoljno, nema dovoljno supervizora, pa stalno imamo neke grupne, a ja više volim individualne. Imamo i superviziju i onda tu korigujemo naš način rada, jer nismo svemoćni i nekad zašlajfujemo i nekad vidimo da ne možemo pomoći nekom klijentu, a nekada i prepoznam da da bi druga vrsta terapije bila učinkovitija. Naravno, jel nekad mi dođe neko sa opsesivno-kompulsivnim poremećajem i ja, vi ste se meni baš svidjeli, ja sam vas čula, meni se vi dopadete, ja kažem, sve to je divno, ali za vas bi mnogo bolje bio neko koji je kognitivno-bihevioralni ili šta već. Ili neko sa jakom depresijom, ja također kažem, znate šta, rado ću sa vama da radim, ali molim vas, morate posjetiti prvo psihijatra, mora vam raspoloženje biti malo bolje da bi vi imali kapacitet za rad na sebi. Mi moramo biti prilično zdravi da bismo mogli uopšte da radimo na sebi. U suprotnom, neke ljude možemo da destabilizujemo. Ako je u pitanju teška depresija, čovjek ima problem da se ustane iz kreveta, pa gde on sada nešto da tu kopa po sebi? Jedino da mogu da kažem support. Dakle, svi mogu da dolaze na psihoterapiju, ali ljudi sa tim težim mentalnim poremećajima moraju dobiti potvrdu da su za psihoterapiju. I reći ću vam, jedan od prvih mojih, pošto sam ja sistemski, porodični, partnerski, jedan od prvih mojih parova s kojima sam ja radila i s kojima sam imala divnu saradnju, oboje su imali šizofreniju. I on i ona. Međutim, specifični su po tome što su već bili na jako puno su išli na psihoterapiju. Grupnu, individualnu, puno su znali o tome i oni su tako divno promjene pravili kod sebe, pored toga što su pili te lekove. Imali smo divno, ja sam tad još bila student, to sam bila druga, treća godina, čak sam dobila upute da ne radim s njima, pošto je ona imala paranoidni oblik i rekla ja sam samo, kaže, tu postoji opasnost da u tebe nešto ne isprojektuje. Međutim, ne, čak se i danas ponekad povremeno čujemo, šalju mi one neki svoje klipove značajne koje oni vide. Tako da to je, kako da kažem, psihoterapija je zaista za sve ljude. Odlično. Je li ima još neko nekakvih pitanja? Mislim, ti si stvarno knjizi, puno ispričala. Mislim, ovo uvek bude najmanje promocija knjige, a više bude da se ljudi upoznaju sa psihoterapijom. Postoji različite vrste psihoterapija, to je isto važno. Birajte po vašem senzibilitetu, birajte po tome da li vam je simpatičan taj psihoterapeut, to je jako važno, zato što ako vam je neko na prvi pogled antipatičan, odbojan, kako da se vi s njim povežete. To je problem. Ja sad ne bi ulazila u pitanje transfera i čega, zašto je neko simpatičan. Saslušajte, sad ima jako puno njih koji lepo pišu, ako se sviđa kako neko piše, kako neko priča, pristup, to bi nešto moglo. Ali uvek pitajte, vidite, ja imam taj i taj problem, da li biste mi vi mogli pomoći? To je jako važno. Tako da, eto, postoji puno pravaca, postoji puno načina, dakle, nema jedan put isceljenja, leči nas priroda, boravak u prirodi, to smo vidjeli za vreme karantina, da smo hteli svi da odlepimo kad smo zatvoreno i bez prirode, koliko smo odjednom svi poludeli za prirodom nakon toga. Leče nas dobri međuljudski odnosi, kad smo bili mali nismo mogli da biramo te odnose, to nam je što nam je, ko nam je brat, ko nam je sestra, to nam je što nam je, kakvi su nam roditelji, takvi su sad kao odrasli, možemo, na poslu možda ne možemo, moramo izdržati nekoga tamo radi plate, ali privatno možemo da biramo. Biramo prijatelje, biramo partnere, nemojte se plašiti ako ste u jako lošem
odnosu, ja sam prošla razvod, to jeste trauma, ali znate, nakon to, nakon nekog vremena iscelite i onda opet možete se povežete sa nekim. Za nas odnosi su ono što može biti toksično i trauma najčešće, osim ovih nepogoda koje se dese, kako da kažem, prirodnih katastrofa, traume nastaju između, u odnosu sa ljudima, ali traume se isceljuju isto tako u zdravim odnosima sa drugim ljudima. Tu se mi ponovo učimo kroz zdrave odnose, kroz prijateljske odnose, kroz dobronamerne odnose. To ne mora biti psihoterapeut, to može biti vaš prijatelj, prijateljica, kuma, susjed, svećenik, neko ko vas u stvari voli. Jer mi zapravo se isceljujemo kroz ljubav. Netko tko ima empatije. Ako nemaš empatije, ako ne dobiješ to suosjećanje, onda tako nema je. Pomoći. Znači, tako to je jedno je. Od najvažnijih međuljudskih... Tako je. Jeste. I jako je važno, Ana, da se emotivno povežemo sa našim klijentima. Ja se uvek sećam mog, i tu pišem o njemu, Branislava Lončara, zbog kog sam odlučila da postanem psihoterapeut. Kad sam sa 24 godine padala u depresiju i bilo mi je teško tako da ustanem, i ja sam kod njega 6 mjeseci odlazila, i on je bio kognitivno-bihevioralni i klijentom usmeren, tako se zove, klijentom usmerena psihoterapija, Rogers, hvala kolega. To je bilo za mene čudesno, bez ikakvog leka, on je mene iscelio, pomogao mi da shvatim gde sam odrastala, u kakvoj porodici, samo je ovo što ti kažeš, empatisto je, zrcalio je, uzvraćao je na tu moju priču. Na početku mi je bilo strašno da idem na terapiju, kao da idem pred dželata, jer sam bila mnogo zatvorena i imala sam strašnu šemu defektnosti, imala sam uverenje da nešto sa mnom nije u redu, da nešto dubinski, usled tolikih kritika koje sam primala, ja sam pomislila u jednom momentu, to je ta šema defektnosti, da sa mnom stvarno nešto nije u redu. Međutim, vremenom ja sam izašla iz toga i potpuno iscelila. I ja sam zbog toga odlučila da postanem psihoterapeut. I ja sam mnogo razmišljala kako je meni taj čovjek pomogao. I tek skoro sam došla do odgovora kako je on mene izlečio. On je mene izlečio isključivo svojom ljubavlju. Tehnika čak nije toliko bila važna. I to pitanje, kad sam prvi put došla da mu kažem i rekla mu, znate, ja sam raskinula sa dečkom, moji roditelji su se razočarali i ostalo, je rekao, mene ne zanimaju ni tvoji roditelji, ni tvoj dečko, ni da li imaš dečka, nemaš dečka, mene zanima kako si ti i šta se s tobom dešava iznutra. Verujte, ja sam mislila da je tad prvi put mene neko u životu video. I to je ono što je mene kasnije izlečilo, jer je meni taj čovjek voleo i prihvatao. I recimo, simpatično je, on je čovjek u penziji, nažalost doživio je infarkt, oporavio se, hvala Bogu, mi i sad sarađujemo. Ne leči tehnika, nego ličnost terapeuta. Evo, i to je ono što Nebojša Jovanović, koga ja izuzetno poštujem, on je osnivač Oli pristupa, baš je ovdje kako se ono zovete, izvini? Violeta rekla da mu se mnogo dopada taj pristup, da možda razmišlja i ona o tome, da upiše za Oli. On je rekao, šta je preduslov toga da neko bude dobar psihoterapeut? Da bude dobar čovjek. I to je apsolutno tačno. Samo dobar čovjek je dobar lekar. Drugačije ne može. Drugačije ne može. Ali znate, zašto bi se ovim poslom i bavili ako ne želimo da pomognemo? Izvoli. Ono što je isto primijetno zapravo kad se klik desi kod klijenata, kad povjeruje da taj odnos koji imaju s terapeutom mogu imati s drugim ljudima i zaslužuju imati s drugim tačno. Ljudima, tu onda krenu primjenjivati sve što ih uči. Moji postavljaju granice i izražavati svoje potrebe. Znači to prvo uči u terapijskom odnosu, a onda tako je. Ok, ima i takvih ljudi van ovog konteksta koji tu... Tako ne, je. Tu se desi taj neki klik. Ali treba dovoljno dugo da ih mi, ajmo reći, bombardiramo sa time. Bukvalno
bukvalno, e sad si lepo rekla da ih bombardiramo. To je stop, to je ono kada 100 puta kažemo, ali ti si stvarno divna što si uspela to i to. Ti si onda ga, ne, vi mene lažete. Ne, ja nisam divna. Vi mene. I vi 100 puta ponovite i kažete i pohvalite nekog i on kaže i u jednom momentu kaže: "Vidi sad, znate, prošli put nešto sam dobro osjetila, neki ponos sam osjetila posle." I lepo si rekla, to se širi poput krugova. Oni tu uče se ljubavi koju kasnije šire na te druge odnose. Ako me prihvata ova osoba, vjerojatno će me prihvatiti i neka druga. I shvataju još nešto. Postoje ljudi koji me ne prihvataju i koji me nikad neće prihvatiti i moram da naučim koja su crvene zastavice kod tih ljudi koji me neće prihvatiti. Jer mi, nažalost, vrlo često ponavljamo naše odnose zato što biramo po poznatom. I kada kažemo, ala sam se, nikad se ovako nisam osjećala, nažalost to nije istina. Da, da, da. To je upravo ono podsjećanje na traumu koju smo imali, a to je najčešće da baš nismo bili viđeni od roditelja. Ali ako bi korak išli unazad i ka onom potpunom razumevanju, pa i ti naši roditelji su samo ljudi koji su najčešće i sami bili istraumatizirani. I iz neke svoje traume su možda, znate, ja sam dugo razmišljala zašto je moj otac se plaši se dodira, njemu je uvijek neprijatno i sad kad ga ja volim da ga zagrlim, ali njemu je to neprijatno, ali kad pomislim na mog didu iz Dalmacije, koji se nikad nije nasmejao, koji je bio strašno grub čovjek, kad to pogledam, onda mogu da razumijem i mog tatu. Jer ko zna što on je doživljavao tog svog oca, koji čak ni kao dida se nije smejao. Ali dok da, dođemo... Da, izvoli. To ponašanje koje je naučeno, znači da je biti preneseno i na vas, a nije. Pa da, ali sam puno radila na sebi. Moramo puno da radimo na sebi, moramo da čitamo. Nije samo psihoterapija. Čitanje je važno. Važno je da gledamo na YouTube, ima puno edukativnih filmova, da razmišljamo o sebi, da pitamo, da se usudimo, da pitamo prijatelje, pa šta misliš, šta mi je dobro, ali šta mi je loše kod mene, šta mi je nekorisno, šta bi mogao da promenim kod sebe. Moramo se pitati. Upoznaj samoga sebe, najvažnije. Tako je, da. Da, i što je još važnije, nikada nećemo biti potpuno dobri roditelji. Dovoljno je da budemo dovoljno dobri i postoji još jedna stvar, uvek se možemo izviniti. Meni se isto desi, izdarem se na sina. Kažem, mama se posle 8 pretvara u vampira, starija sam, kasnije sam ga dobila, nemam tolerancije više, povičem na njega, vidim on se onako, nije mu prijatno, nije mu ugodno. Međutim, onda kasnije kažem, ali stvarno budite iskreni u tome, prepoznam da to nije bilo u redu, onda kažem, izvini sine. Dakle, uvek možemo to, imamo taj deo gdje mi možemo da, to mi zovemo da repariramo odnos. A ne, bit će kako ja kažem i uvek sam u pravu. A dovedite sebe u pitanje, nemojte sebe shvatiti toliko ozbiljno. Osim toga, super je kad nisam u pravu, jer onda možda mogu da razmišljam na drugi način. Dobro. Je li još netko ima neko pitanje, neku temu? Znači, željna i sam samohrana majka, imam sina 13 godina. Da. I nema tu mušku ulogu, pa me zanima dosta nekakve znanstvene ili iz vašeg privatnog posla, posljedice štetne ili negativne. E, ovako ću reći, ja ću na jedno drugo istraživanje. Da bi dete odraslo u zdravu osobu, dovoljno je da ima jednog sigurnog roditelja. E sad, ako je roditelj drugi uslovno rečeno negativan, pa negativan, u kom smislu? Ne ispunjava dosta tih potreba, nije prisutan i sličan. To može biti pozitivno čak, jer se pokazalo da je bolje nekada imati idealizovanu nego toliko narušenu sliku. Ali onda može da ima dobar odnos sa, ne znam, ako imate brata, kuma, dobrog prijatelja. Dakle, izlažite dete nekim pozitivnim autoritetima. Trener ili ne znam što dete voli.
ako voli da muzičara, ako voli da svira, znači dobro bi bilo ipak da ima tu, jer znate šta je nezgodno sad generalno, mi, to ono što sam ja u školi primetila, mi smo izloženi feminizaciji velikoj tokom vaspitanja. To su sve, zato što su to lošije plaćeni posle, pa su to birale žene, a i iz neke ideje kao nije toliko naporno, imaš čitavo leto, pa onda mogu opet da se posvetim porodici, pa ću onda da budem vaspitačica, učiteljica, nastavnik, i onda nije to baš dobro, jer stalno imaju te ženske autoritete. I onda imaju i averziju dečaci prema stalno ih neka, te ih mama tera u red, te ih u školi i opet tera neka nastavnica u red. I onda su stalno te žene nešto zločeste. Pa da. Da, jel uz to istraživanje što si rekla, dovoljno je da imamo jednog zdravog roditelja i jedan zdrav primjer. Postoje istraživanja kako je djetetu za zdrav razvoj potreban i muški model i ženski. Jeste, i muška uloga, jeste, i ženska. Jeste. I to ne mora ako je roditelj toksičan ili nije prisutan ili nije tu, možda se dogodila i neka tragedija ili nešto, da ima druge muške modele. Ovo što si nabrojala, to sam se to baš htjela nadovezati. To je tačno i ako ima dva roditelja koja su, kako da kažem, koja su dovoljno dobri roditelji, onda je jako važno da dete ima kontakt i sa jednim i sa drugim, i nemojte nikada loše pričati pred detetom o ovom drugom roditelju. Zato što to dete uvek boli. A svi smo mi u izazovu jer smo mnogo povređeni i povredio nas je partner. Možda je loš taj neko kao partner, ali može biti dobar kao roditelj. Da, jer kad ga kritiziramo, to dijete potječe od oba roditelja, kao da direktno i dijete dijelom kritiziramo. Dijete evo, tako što je. Dijete gleda egocentrično, doslovno je. Sebe tako vidi. I onda počne da, evo, ja ću reći, pa to je moj primjer. Meni moj partner nije bio dobar, vjerojatno nije njemu, mi smo se razveli, ali on je dobar roditelj. Ja ne mogu da kažem, on je posvećen sinu. Imamo različite stilove, tu se ne usaglašavamo potpuno, ali generalno on dosta dobro brine o njemu, ja ne mogu da kažem. Dakle, to je to, i nemojte pričati, zato što kažem vam, na kraju krajeva, dete će samo doneti zaključak. I tako je najbolje, shvatit će najbolje ko je tu, ko kritikuje, ko podržava, ko... Zato što nas to uvek boli, lepo je sada rekla, i onda imaće problem i sa tim drugim polom. Evo, znate, onda ima ono žene koje mrze muškarci i muškarci koje mrze žene, a to ima svoju dinamiku u porodici. Pogotovo u današnje vrijeme, jer su prije ljudi živjeli u puno većim zajednicama, pa si ti malo imao na selu u jednoj kući i muškarce i žene i rođake i stričeve i tete, babe, dide, a danas su to ono mama, tata i djeca u obitelji u velikim gradovima, te kako se kažu male nuklearne obitelji, i onda ti tu imaš jako malo modela, mamu, tatu, ako jednog nema, imaš jedan model, to je to. Zato je važno da i te zajednice isto puno pomažu u razvoju. I još jedna stvar, ja sam htjela reći što se tiče ove knjige. Ova knjiga demistifikuje psihoterapiju. Mi smo malo u nezgodnom položaju. Mi psihoterapeuti iz tih etičkih nekih razloga ne smemo da pričamo toliko ni o našim slučajevima, mnogo nam je zabranjeno, i ovo kad sam ja pisala, znate sa koliko opreza, pa onda moram da pitam osobu po čijoj sam nekoj priči napisala, da pitam za dozvolu, pa vrlo često sam dobila odgovor, ali ovo nije moja priča, da je toliko izmenjeno. Dobijala sam i to da neko neće da uopšte da bude, ja neću nikako da se pominje, znači mi moramo to da jako da budemo prema tome. E, ovakve knjige poput ove knjige, ovdje možete vidjeti kako to izgleda. Dakle, to vrlo često mi zamišljamo da je to nešto teško, da je to, ne znam, to je jedan običan razgovor između dvoje ljudi, od kojih je jedan ekspert za svoj život, to je klijent, jedan je ekspert za psihoterapiju. Ali govorimo jednim običnim, kako da kažem, jezikom, i zajedno dolazimo do nekakvih zaključaka i uvida. Irvin Jalom također jako lepo piše o psihoterapiji. Ja nisam na njegovom nivou, on dosta eseistički piše, on je filozofski jako potkovan. Da? Ko to? Irvin Jalom, američki psihoterapeut, pa on sad, ne znam, preko 80, blizu 90 godina ima. On je sjajan je. Creatures of the Day, njegov
njegova knjiga Biće dana, Gledanje u sunce, Jalom, Jalom, Jalom. E, dobro. Ovaj, e, to su ljudi koji su se usudili da ipak pišu, da pišu ovaj, o praksi. Ja se nadam da ću da nastavim da pišem ovakve priče jer, jer me inspirišu. Znate, to je toliko uzbudljivo slušati. Slušati i učestvovati u nečijem rastu, razvoju, jer ljudi generalno kad dođu na psihoterapiju, najčešće ne igraju igrice, žele da budu iskreni. I ono što vi čujete, to je neverovatno. Ja sam stvarno privilegovana, što bi rekao jedan, kaže, ja obožavam da radim ovaj posao, Irvin Jalom je rekao, i, a njegov kolega je rekao, kaže, ja ga toliko volim da bi ga radio, da bi ga radio pa čak i bez para. A Irvin mu govorio i kaže, a ja ga toliko volim da bi platio da bi ga radio. Dakle, to je to. Važno je da volimo. Ja mislim da je to super zaključak za kraj ove dugačke terapije i dugačke, da, ali dobro. Oprostite što sam bila ovako dugačka. Ima još jedno pitanje, baš vezano za praksu, zanima me. Dok sam na fakultetu radila u jednoj udruzi, dobro. Je bio Željko Kovratović, ne znam možda kako pozna, i on je spomenuo jedan zanimljiv termin koji je karakterističan kao za ove naše ljude tu, a zove se naučeno kukanje. Da. Pa me sad zanima, znači ovo za kukanje. Da, naučeno kukanje. Aha, pa to je mod, ovaj, kad žrtve, mi to koristimo u šematerapiji, gdje ja kukam i žalim se, ili gospodin kukam i žalim se, pa čak šema kartice ima neka kartica, ovaj, ja sinu volim da dajem i te moje, i, ovaj, i ima jedan ovaj, muškarac koji se pogrbio, i ja kažem, šta vidiš ovdje, sine? Kaže, ovo je neki, kaže, muškarac, ovo je neki muškarac koji se pravi da je baba. Tako da to je, ovaj, to, je ta, to objašnjenje. Pa znate šta, mi to objašnjavamo kao sekundarnu dobit. Dakle, to su ljudi koji traže ljubav na pogrešan način. Oni kukaju i žale se, ne mijenjaju tu poziciju, jer onda dobiju slušanje drugih, dobijaju na neki način pažnju. Na jedan nezdrav način. Tako je, to je jedna strategija koja je prilično nezdrava. U redu je ponekad, svi se mi ponekad žalimo, ali nekome to postane stil i onda nažalost ti ljudi nažalost bivaju izbjegavani. Izbjegavani, a nekad znaju jako i da ucenjuju emotivno, pa sam imala situacije, na primjer, radila sam s jednom ženom koja toliko je bila majka njena toksična u tome, ma moraš da se baviš, pa ja, o mene boli ovo, mislim, majka ima skoro 100 godina, naravno da je sve boli, ovaj, ali kaže, ja moram s njom svaki dan da pričam, ali ja moram s njom da pričam, ja kažem, ne moraš, nemaš, imaš ti još sestru, pa imam, pa ima ona još neke rođake, pa nekad malo vi to rasporedite nekako, ovaj, zato što kažem vam, nekad oni znaju jako emotivno da ucenjuju svoju decu, da ih od malena nauče da moraš da mamu slušaš i da moraš mamino kukanje da slušaš, tako da eto, dobro je ako to prepoznamo kod sebe i ako se izmaknemo i shvatimo da u stvari možemo nešto da uradimo s našim životom, to je mnogo bolja pozicija. Postoje, kažem, i te grupne i terapije igrom kroz psihodramu. Hvala vam mnogo što ste bili, ja se samo plašim da vas nisam udavila. Ne, jeste to samo jel to zagrebačka kultura ili? Je, kulturni smo mi ovdje u Zagrebu. Ane, izvini što i tebi nisam možete i Anu slobodno, ona toliko zna o roditeljstvu, mi smo se povezali. Drugom prilikom, rekla je ona, opet ćemo se vidi, pa onda mene drugom prilikom, ja ću onda. Drugi put ću ja da vodim. Da. Izvolite pitanje, ajte. Ja svojim sinom godinama razgovaram i ne mogu da ga otvorim, a vi to, kako se to uspredo, to bi živo interesuo. Pa znate šta, uspeli ste i vi prilično. Nijeste. Jeste. Rekao mi je da jeste. Možda neće još da prizna, ali jeste. Ali znate šta, to je... Dobro, hvala sad, ali hvala. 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 I da, podatke. E sad, knjiga je 15 evra.
kako bi rekao moj ilustrator, ima 200 strana, odličan je papir. Mnoga ilustracija. Da, mogla se Biljo i dve knjige od jedne, ali ovaj, eto, to je to. Nadam se da imate sitno, ako ne, tamo ćemo. Ovaj, Ana, ako ti možeš da budeš moj blagajnik ili neko drugi, a ja bih voljela kad se potpišemo i to i da se slikam sa svakim od vas, pa ću, vas ja, pa ću vam ja poslati ovaj, fotografije, jer bilo bi lepo da imamo za uspomenu. Divna ste publika, hvala vam.